1. septembar je poseban dan ne samo za decu, već i za roditelje, a đak prvak je važna titula u životu i školovanju. U osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi i 23. oktobar u Golubincima održan je svečani doček za učenike prvog razreda. Pa ja čekam da tako očekivala sam sve da dođem u ovu školu. Kako si se ti spremila za školu? Pa mami negajs, posle su mi donali sveske, olovke, sve su mi pripremili. Za 3 dana jedva čekam da idemo u školu. Ovde ima mnogo drugara. Da, zato. Šta ti očekuješ od prvog dana škole? Pa volim da idem na časove. Kada imamo časove, matematiku, pošto mnogo zna matematiku. Petaci osnovne škole Heroj Janko Čmelik pripremili su za đake prvake priredbu, a uputili su im i poruku za početak školske godine. Da pokažem prvacima da ne trebaju da se plaše i da se to dobro i bezbedno za njih. Da ne treba da se plaše i da će im škola biti zanimljiva. Imali smo program za prvake. Pa smo tako imali program. Šta si radila ti? Pa pevala, a moje dve drugarice su tako čitale Dobrodošli su kao i mi smo pevali i tako. Što bi ti poželala svim đacima ove škole? Pa da imaju dobre ocene, da bude dobri u školi. Ovo je divan dan koji će se pamtiti ceo život. Ostvaruju se nova poglavlja, stiču se nova drugarca, lepe uspomene i prve ljubavi. A u obrazovanju dece najvažnija je uloga učitelja. Kao prve karike prosto u obrazovnom procesu je zaista bitna i verujem da je jedna od najbitnijih, da kažem, uloga. Znači, ajde da kažemo temelj obrazovanja, da kažem, uglavnom, u stvari to je učitelj, on taj temelj, da kažem, zida. I od njega u stvari zavisi dalje kako i koliko će se deca prosto snaći u tom procesu. Ja kada završavam generaciju, znači na kraju 4. razreda, uglavnom vraćamo se na tu našu priču, vraćamo se na taj prvi dan i polazak u školu i mogu vam reći da zaista pamte deca. I to u lepom sećanju im ostane. Za dobrobit učenika, škola, porodica i roditelji treba da rade zajedno. Dete treba da sa osmehom ide u školu, da se dobro uklopi i da nađe dobre drugare. Projekat je osmišljen tako da se prati razvoj dece u smislu da im dajemo i smernice kako da žive zdravo, da se hrane zdravo i da usvoje zdrave navike koje će primenjivati i kod kuće, znači van škole. Obe škole imaju po 40 đaka prvaka, a velika pomoć učenicima je i podela besplatnih udžbenika. Dobili su već tradicionalno besplatne udžbenike, to obezbeđuje lokalna samouprava opštine Stara Pazova, ali bih hteo još kad smo kod udžbenika da naglasim da ove godine, zahvaljujući normalne ponovo lokalne samoupravi opštine Stara Pazova i učenici i 2., 3. i 4. razreda dobijaju besplatne udžbenike i ti udžbenici će biti njima dodeljeni, čini mi se, u utorak ili u sredu. Što se tiče ostalih poklona, normalno, tradicionalno, već 8 godina zaredom učenici i naše prvaci i odeljenje na slovačkom i na srpskom nastavnom jeziku dobijaju poklone u vidu školskog ranca, školske torbe, zajedno sa priborom, a tamo su sveske, peratonica, bojice. Zdravlje i sigurnost dece je na prvom mestu. Ove školske godine u akciji škola policijski službenici brinuće se o bezbednosti dece u svim obrazovnim ustanovama.